Dobar dan, prijatelji. Vanessa, javi se našim prijateljima. Dobar dan. Puža si sa... Šta je? Alles gut. Mi imamo kontrolu kod očnoga, normalna kontrola. Par puta Vanessa se požalila onako kao da vidi malo zamućeno nešto. Rekao, ajde da prekontrolišemo, ali svakako imamo normalne termine za kontrolu. Malo smo poranili, pa idemo do Migrosa. Kaže, mama, hoću nešto za 2 franka. Rekao, ajde. Tamo nijemo još pola sata do termina. Danas je prevruće, prelepo. A jučer smo se smrzavali. Juče je bilo hladno, sam tako. A si ti brza, Vanessa je. Bože, hoda ko dečko neki. Ko neki fudbaler šeta. Jao. A, 70% ovdje, rasprodaja letnja. Ha? Pa ja smrdi od ovoga. Od peći, od hrane, od svega se osjeti. E, ovdje ima super neki, neka poslastičarnica, ne znam ni šta je to. To je novo, to je pre bio frizeraj. Nije više frizeraj, sad je poslastičarnica. A ne vidi da se ni kolače, ni ništa. Frizera je otišla na bankrot, pa su ovo sad otvorili. Gde ideš? Ajde. A samo da vidiš, a? Dugo nisam ovako šetala, baš mi prija. Moram pertlu zavezati. Šta si našla? Ovo malo 6 franaka. Pa nisu normalni. To par papirića, šta je to? Ne, luk, tu kaže da smo hafir. Tu kaže cip cikrop. Pa onda ovo uzmeš. Ja, pa isto je. Skanja mi tamo. Si našla nešto? Ovdje je preskupo, Vanessa, ovdje ti je papeterija, to je uvijek skupo. To je prazna. Prazna pošta je. Prazna peronica. Gdje je cena? Da vidi cenu, molim te, baš me zanima. 40 franaka prazna. Thank you.
Evo, ona će nešto da uzme što joj treba. Vidio da sve su premestili, sada sve elektronika, baš dobro. Nespresso. Šta je mlin za kafu? 30. Mikrotalas na 99, a ova 150. Ovo nije loše. 200 franaka. Vanessa, jesi našla? Gdje mi dete? Gdje ona? O, 2 minute se okrenem, nestane. Gde si? Si našla? Rekla si za 2 franka da ima nešto. Šta si videla za 2 franka? A? To košta 2 franka? Šta je to? Šta je to, Miki? To nešto tvrdo, šta je to? Mineral, neki minerali. Mi neki minerali. Und du kannst da so kaputt machen. Da, da pokidaš i onda? Und dann bekommst du Stein. A dobiješ kamen onda, pa evo ti onda. Barbike ti ne trebaju, dobila si pre neki dan. Ajde, izvoli. Ajmo. Možeš dobiti jabuku jednu što ti kupim. Vidi ovo 50%, ej. Vidi ovo. Set. Pošto je ovo? Ne vidim ništa, čekajte, moram cvikere staviti, što to meni ide na živce. Stavi, skini. 16. Ovo nije loše, Vanessa. Kako da prteta, da gdje su uređe? Pa i ova je. 16, znači još pola od toga. Ovo je super. Šta je to? To je isto 50%. Otvoriš ono tako? Pa eto, uzmi to, to je baš zanimljivo. Ima još toga, nema? Made in China. Pa sve kinesko, Miki. Sve. Sve kinesko. Idemo dole. E, mama ide ovde. Molim. Oj. Šta si videla? I ove sam uzela. Ove su najbolje. Za ribanje, rerne i svega, šporeta, sve. E, znaš da ćeš još Vanessa da mi uzmeš? Ne. Sad čekaj. A, to je na ovoj strani. Tamo. Na kasi daju nešto. Cedulju, možda nešto pobediš. Headstix, pobedila si, sigurno će dobit neko... Šta zove? To si kutio neko dobila. Ajde, idemo tamo na info. Evo. Opet, da pokažemo šta si pobedila. Boks za školu, za hranu. A ja prošli put pobedila ovaj žeton za kolica.
Kleine knabel. E, mama mora pertlu zavezat. Ajmo. I ovdje su krenuli sa zidanjem centra nekog. Baš me zanima šta će biti. Garant dole radnje neke, a gore stanovi će biti. Tu kod očnog lekara, gdje smo Vanja i ja, tu se mi nju sad upisala. Upisala, ubacila. Proširili su joj zenice. Ti se bojiš? Jel vidiš dobro? Ne, bojiš. Gotovi smo. Ne vidiš. Posao gotov. Morala sam žuriti. Od očnog brzo sam na posao morala ići. I kao što vidite, pešaka sam. Pošto su mi gospoda slomila trotinet. Evo, ja se zadihala. Kaže Vanja, mogu te voziti, ali kući peške. Kao na večeru pravi. Jo, rekao. Ovo mi najgore. Uzbrdo, nizbrdo, bok te mazo. A, da, kod očnog ok je bilo. Ne treba nikakva korekcija. Kaže doktorica, dođe, zna doći tako do promjena da se skupi nekad kao taj šlajm u oku, ali da se skuva čaj, crni čaj i te kesice onako kao da malo brišeš, da brišeš oči, i onda mi je dala posebne maramice da joj suvo brišem. E, sad ćemo vidjeti večerašću da joj napravim crni čaj i te kesice, pa neka stavi pa da probamo. I sad imamo za 3 mjeseca ponovo kontrolu. Pa ćemo vidjeti. Ali inače je sve ok. Ne trebaju korekcije, ne treba ništa. Kako prži? Sad su je prvi put, nikad nije ona radila to da su joj zenice proširili. Ja kako se uplašila, kaže, mama, ja ne vidim ništa. Ma reko, to 2 sata i proće, ništa nije strašno. U čekaonici, ja su joj stavili kapi. Odemo mi unutra u ordinaciju, kaže doktorica, pa 5-6 sati. Kaže, mama rekla 2, kako ću domaći raditi? Pa nikako danas. A, nećeš uraditi, to je to. Ovdje fina hladovina, tamo će me ceo put samo sunce pratiti. Aj, nek se topim. Nek se salo topi, brale. Da iskoristimo još ovo malo lijepog vremena. Ali ovdje kad jesen padne, ovdje vam je najodvratnije. Švajcarska je najodvratnije kada jesen dođe. Eno mačke crne. Valjda miša ulovila ili vrapca nekog. Ova Nesa čeka još jednu nedjelju, treba da čekamo za mačku. Jao, ljudi, šta ću ja sa njom kad idem na godišnji? Ja, Boga mi da ne znam. Jao, pa kad mi se posere i popiša svuda. Ajde. Ima, brate mili, da nauči. Ja ću joj pampers navući, ne bude htjela pišat tamo u pesak i da kaki. Ima pampers da je obučen, pa vidiš. Ova ograda ovdje
Ta žena, tu možda ste čuli sad, kosi. Kosi sa onom kosilicom bez struje, bez benzina, ono, sam na guranje onako. Ne da da je deca pipnu u ogradu. Sećam se Valentina i Vanja kad su male bile, pa kad se vraćaju sa verunauka, pa onda čak i namerno diraju i ogradu da je nerviraju. Deca ko deca. Kad kažeš ne, a oni baš namerno da. Ona tamo kuća, to se sećam, bila je 3.500 na mesec, kirija. U ovoj ovde kući arhitekta. Arhitekta i za prodavanje kuća i stanova. Prijatan čovjek. Ajmo ljudi, idem da se sredim i da popijem kafičonku. Ljudi, došla sam s posla. Pogledajte Vanja što je pravila. Kako zove? Faritas? Mm-hmm. Meksikansko. To je mega good quote. A ljuto? Jel bolje vidiš sada na oči? Mm-hmm. Jel ti nije gešmirt onako? Ne, mama, nije. E, pa super. Imamo pasulj, krastavce, neki sos, salata, luk. Kako se ovo zove? Guacamole. Guacamole, paprika, meso, pileća, jel da? Mm-hmm. Prefino je. Ali je preluto. Dobro je to, zdravo imun sistem da jačamo. Good morning. Good night. Tamo je na komšinica. Je li vas vređala sinoć? Šta je rekla? Rekla da ste, koliko je dece bilo? Vas troje bili napolju, igrala se deca i žena izađe na prozor. Tako vam je radila? Rekla da su glupa deca. I kako radila, onako rukom, jel da? I kaže, Vanessa, sa prozora letalo grožđe. Ona vas garant gađala, Vanessa. Bože, prošle godine isto ona pravila problema. Ne voli ta žena decu i onda kad se deca igraju, sve jedno bilo da je popodne kad prođe pauza ili ono predveče, ona na prozor izađe, viče na decu, svašta govori ružne reči. Jednom smo Patrik i ja poludali pa smo joj svašta rekli, sram je bilo. Ako ne voli decu, nek ide u starački dom pa... Ajde, ajde. Nek ide u starački dom, tamo nema dece. Aj ljudi, 7 sati. Ja pratim Vanesu u školu. Dobro, sam tu do stepenica i pratim. Ja, vidje! Miro! Kako se zove? Miro. Miro? Dečko. Dečko je. On tebe poznaje. Raduje se kad te vidi. Tebe, Bože, sve mačke. E, znaš šta radila onaj Roki kod bake, onaj crni mačak? Kaže, baka sedi na terasi i pije kafu i dođe Roki, ode u kuhinju, ukrade baki, valjda meso, neko iz pasulja, baka kuvala pasulj. I jede on ko pravi, je. I baka uđe unutra, kaže, Roki, šta radiš ti, jedeš mi pasulj. Pa tog čike sin isto išao sa Valentinom, mislim, u razred. Znači, ti si Rokija naučila da skače gore. Aha, sad kad baka ovo čuje. I još neke dve mačke male dolaze. Kod bake sve mačke neke dolaze, sve si ih naučila zbog tebe.
Ja, Vanessa. Sada kad ću doći sa cicikom u Srbiju. Ferije. A ko je rekao da mi mačku nosimo na ferije? Pa još mi to treba da se mučim na putu sa njom. Pa pidu me do... Oće, oće i tekako. Ko ti kupi mačku, taj neki je čuo. Teško mi pravda. Jesam u pravu? Da. Ovo ne, samo me smaraš sa mačkom. Da vidiš, i ljudi kažu ima puno posla s mačkom. Samo nereda ćemo imati u stanu. Vanessa, mama te prati do ovde. I onda možeš sama. Možeš da nađeš ko ide odavde pa da idete zajedno. Iju, rano ujutro se mama umorila. I na šeta. O, ajde. Baj. Pazi, i ja tebe volim, pazi u školi. Ćao, ljubavi! Ćao! Bye, bye! Sad ja tako moram čekat dok ona ode. Jer kad skrene desno, onda će gledati ili ja stojim da mi maše. Ah, eno drugarice. Iz razreda. Sad mamu ni ne gleda. Nema veze. Ajde. Aj, ljudi, koliko ima veša. Domar otišao na godišnji. I nema više novaca na kartici za veš mašinu. I onda mi dok smo došli do njegovog zeta, pa nam je tek juče dao u pola pet popodne pet da idemo po karticu. Veša nam se nakupilo, garant jedno pet mašina. Tako da će biti zabavno. Sad kad dođem kući ću prvo kafu da popijem. To jest popila sam jednu. Ovaj, sad ću drugu. A nemam ni šećera. To moram kasnije ću radnju uzet. I pasulja. Vanja rekla da hoće pasulja. Tako da pasulj i za Vanesu opet moram nešto posebno. Juče sam onako pohovala tikvice. I napravila čušpajz, ili kako se to kaže, onako gusto od krompira i mauna. Već se vidi polako jesen da stiže. Ovo tako crveno postane i onda počne da otpada ovi listovi. Ove palme su mi lepe. Reko, pre nego što krenem da stavim veš da se pere, juče sam kupila ovaj lenor, predivno miriše. I pogledajte šta sam uradila. Sve na pod prosula. Tako da ovo ne vredi ni da očistim, pa da stavim u mašinu, prljavštinu ću samo staviti, tako da moram pomesti i u smeće. 5 franaka, 5 eura. E tako, počistili smo i ajmo u Denver. Nisam još ni popila kafu. Prvo ću reko ići šećer kupiti i pasulj i sve što treba.
primijetila sam svaki put, znači ja kad perem veš, ja ljudi stavim unutra svega i svačega, veš miriši bogovski. I neku noću zatvori vrata tamo gdje stoji veš i meni se veš upari i usmrdi. Znači ja poludim. I sad sam odlučila kad perem veš, napisat ću na papir da se vrata ne zatvaraju. Ja svaki put moram još jedan put veš oprati jer mi se sve usmrdi od te vlage. Znači daj bre, ostavite ta vrata da vazduh cirkuliše, da ne, oni zatvore, ja poludim. A još jednom neka neko zatvori. Evo i pertla mi se odvezala. Jao! Ovo, ja ne znam koliko njima treba da oni ovo naprave, ja ne znam ni šta rade. Kaže Vanessa, prošle godine sam imala plivanje, rano ujutro sad imam fitness. Rekao, čuti, bolje fitness nego plivanje. Kaže, mama, toliko upalo mišića imam da ne mogu šetat. Rekao, čuti, dobro, će ti doći. Ubavila sam sve. Idem sad. Evo, šećer nisam kupila. Eto, znala sam. Pa ne bi se vraćala, sad nema šanse. Ha, bog te mazo. Stvarno moram početi zapisivati na papirić. Još samo sebi kažem, nećeš ništa zaboraviti. I zaboravim. Ništa, pijemo kafu bez šećera. Je li ova mašina ide? Vanessa se jutros nije žalila na onaj šlajm u očima i da joj je onako zamućeno. Nije ništa rekla. Htjela sam uzeti one dimljeno meso, ali nema. Slaninu sam uzela za pasulj. Ovaj kupujem, mislim da je to švajcarski bio. Italija. Nema veze. Tetovac ne kupujem u Deneru više. Prošli put kad sam kupila, kad sam otvorila, bile su neke ovako velike dlake od kokoške. To je za nas. Ovo je za Vanesu. Umotat ću u lisnato testo, pa ću u rerni da zapečem. I rižoto. Eto, to je za nju. I krompir sam uzela. Ovo što vidite, to je 20 franaka bilo. Krompir bez cigareta. Evo ga. Ovo je bilo 20 franaka. Ajde, 20 eura. Gleda mačke, pa možda se odlučim i da ih zavolim. Ova siva mi je slatka, to od komšije. Imaju još jednu. Van kad se kom? Septembru. Eto, početak septembra mačka stiže. Jo, još mi to treba. Da su sad gefällt, he? Bist du glücklich? Ja, was? Wegen Katze? Nein. Pitam Patrika je li srećan zbog mačke, kaže nije. Ali ajde, wegen Vanessa. Kaže, ja sam joj obećala, nisam ispunila. Kaže, neko mora da ispuni obećanje. Šta rade? Svađaju se. Uh-huh.
Ništa, prijatelji, ovdje završavam video, pa eto, vidimo se i čujemo se. Želim vam lepu i laku noć. Ćao, čao!